popodne u školi kada ekipa trenira i to je veliki problem. Međutim, imaš treninge prepodne i time ćeš tamo graditi ono što oni urade. Vas igrači ne bi trebalo da interesuje ko je trener, smene i tako dalje, ali svaki promjena donese po nešto novo i pretpostavljam da je u ovom trenutku, eto, možda i to važno. Da, svaka promjena uglavnom donese neki preokret. Mi i nismo igrali loše prethodne utakmice, međutim nismo mogli da damo gol. Nismo mogli da pobedimo, nadam se da ćemo sada to uspeti. Dolazi nam ekipa iz OFK Beograd, koja je dobra kao i u ostalom svoj ekipa iz Beograda. I mi ćemo protiv njih probati da igramo. Vidjet ćemo što je nas traži novi trener, ali nadam se da ćemo uspeti da konačno pobedimo. Ja bih rekao da u loše vreme, odnosno da se poda OFK Beograd nije možda kako bolje na tabeli, ali je ekipa koja ima odličnu školu, ima dobre fudbalere, međutim vi više do kraja prvenstva pravo na neke velike greške nemate. Do kraja prvog dela prvenstva. Mi pre svega moramo, imamo još dve utakmice kod kući i dve na strani, pre svega moramo se skoncentrišemo na ove dve utakmice kod kuće da pobedimo. Igramo protiv OFK Beograda i Jagodine i moramo da pobedimo neku bolju ekipu. Nijedna ekipa nije toliko dobra da se ne može sa njom igrati, nego jednostavno mi možda imamo malo, možda mi malo palo samopoznanje, ali nadam se da ćemo to sada. Ono što je kod vas problem, to je ta realizacija, a sve ukupno to si u pravu. Neke velike razlike u kvalitetu ekipa nema, skoro su sve podjednake. Da, skoro su sve podjednake i baš zato nam je žao što protiv praktično sve utakmice koje smo igrali podjednako. I Mačeva, i Spartak, i Lokomotiva. Da, igrali smo tri nerešene utakmice od kojih smo bar dve trebali da pobedimo. Onda isto i na strani protiv Zvezde smo primili glupe golove. Protiv Rada smo pobili pa onda izgubili, tako da moramo malo da... OFK Beograd mora padne. Mora. Ajde, srećno. Hvala.